ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ovoj gospođi je danas bilo ekstremno dosadno, pa shodno tome danas će određeni broj ljudi zbog moje dosade ispaštati. Jednostavno sam pomislila da je super ideja da napravim Tinder profil i da malo sprdam ljude. Tako da sad ću da instaliram Tinder. Vidjet ćete, ja jesam imala tu aplikaciju. Priznajem, ali zaista nisam koristila u te svrhe. Što se više pravdam, to je samo gore, ok? Bolje da kažem, imala sam Tinder, tražila sam dečka, zaista nisam, ali... Čekamo da se instalira i pravimo profil. Znači, ja sam bila na fakultetu, ja sad izgledam kao da sam, kao arheološka iskopina izgledam. Ali, na mom Tinder akauntu, instalirala se. Na mom Tinder profilu mora da budem riba ribetina. I platit ćemo onaj gold, ono premium, kao što, šta je to? Kao da mi iskaču, možda da stvarno nađem nekog lijepog lika. Čekaj. Ja sada želim da kupim Tinder Gold, ja ću sada kupiti Tinder Gold. Wait. Tata će me ubiti zbog ovoga. Jao, tati će da stigne Tinder. Moram da mu kažem da je za video. Šta ovo? Ljudi, ja već imam profil. Embarrassing. Ne znam koju sliku s Instagrama da stavim onako da bude prva. Moram, pošto sam morala da obrišem ono, jer je ono iz perioda karantina. Zašto sam ja imala Tinder u karantinu? Oh my fucking god. Ajde, može ova. Ova je odlična. Mi ćemo da stavimo za prvu i onda će svi da me swipeuju desno. I ljudi, samo da se, znači, da raščistimo nešto, ovo je, evo, ovo što ja sad pravim je moj jedini Tinder profil, jedini koji ću ikada imati i sve drugo što vidite je lažno i ne moje. Tako da, ako vidite neki Tinder profil sa mojom slikom ili bilo šta slično, znajte da to nisam ja. Tražit ću sada da dobijem verifikaciju. Ja bukvalno idem i samo slike. Čekajte. Moram da screenshotom sve slike, pošto ja ne znam gde su mi te slike u galeriji. I kad bi tražila slike u galeriji, verovatno bi se vi frapirali. Tako da... dosta je realno 4 slike. Ljudi, zašto ja ovo radim? Kao meni je mnogo ekstremno dosadno. Smart photos. Šta su ove smart photos? About me. Zodiac sign. Ovdje ima sve. I'm a Capricorn. In college. Do you want children? I want children. Da li sam vakcinisana? Kao kakva je ovo... kakva je ovo... Kao podela ljudi. Kao šta si... Bukvalno ide kao šta si u horoskopu... nivo obrazovanja. Da li želiš decu? Da li si vakcinisan? Javljajte mi se, javljajte mi se, lepi momci. To je to. Gotovo. Period. A ovako sad izgleda moj Tinder profil. Ko je Ivan? Ne sviđa mi se Ivan, ali ajde lajkovat ćemo sve. Ko je ovaj gospodin? Petar ima mačku, može. Ovaj mi izgleda kao neki crnogorac. Ne izgleda mi kao crnogorac, ali nebitno, lajkujemo sve. David ima 15 godina, nećemo ga lajkovati. Dobro, Marko, lijep dečko, lajk. Ćao Stefane, evo i tebi lajk. A zašto ovako funkcioniše? Zar ne treba da bude... slučajno sam ga... zar ne treba da bude ovako? Ćao, ja sam lijep momak, Ivan kaže. Da li si, Ivane? Milan. Milan, ajde Milan like, futbalerčić. Evo ga neki gym boy Pavle. Pavle je ide u teretanu, nosi crnu košulju, ima... pločice i živi jako blizu. U stvari, da li je to blizu? 3 miles. Javljaju mi se ljudi.
Ovo je neki funny guy, Dragorad, on se sigurno sprda. Zanimljiv dečko. Jumpscare! Ja, nešto mu je zanimljivo pisalo u opisu, sad nisam mogla da vidim. Evo ga. Dragorad. Jedem smeće, hranim se loše, bolim me stomak, morate smršati malo majke mi ako ste ružne, makar budite ponosno ružne. Girl, what are you saying? Kaže Pavle, e. Kakav ovo... Rekli smo Petru da nije bio kreativan. Egor, da li je ovaj gospodin Srbin? Zašto mi je napisao hey mami? Girl, hey mom. Jel pričaš srpski? Tako je. O, Pavle napisao, jebote si ti ona tiktokerka. Od uvek. Pa, meni nisi. Ja sam nepismena. Moram da mu kažem ko ću ja verifikaciju. Kako si je dobio? Tako. A nisam poslala, šta se glupiram ja? Pavle, jebote, si ti ona tiktokerka? Što kažem, ne. Ko je, koja? Vraćamo se na lajkovanje. Zašto ovako moram da lajkujem ljude? Bojan. Bojan nosi Guess majicu sa troglom. Kao, ja zaista nemam problem s ljudima, ali sa Guess majicom sa troglom imam jako veliki problem. Ovaj dečko deluje zanimljivo, fudbaler, ajde. Ovaj filter na Snapchatu mi je samo... Dobro, Lemon je sladak dečko, ajde mu like. Petar, i on ima verifikaciju, možda bi mogla i njega da lajkujem. Univerzitet u Beogradu, 186. Ne pristajem ispod 256 cm. Bože, kakav je ovo debil, što drži zalepljenu novčanicu ovde. Kaže, pušim, pijem i giram se dro, ako hoćeš i ti javi mi se vono. Posla ovoga, mislim, ja da... Dušan ima ovaj duks koji baš... Šta još piše? Rich spirit. Ne dopada mi se. Ovo je nečiji tata. Kao kako Aleksandar ima 20 godina? Aleksandru... Oooo! Aleksandar je Leo! Give him a chance. Bojan. Da, ako je Bojan ovaj desni, ja mislim da je Bojan mnogo mlađi. Nije Bojan mlađi, a... Ups! Šta sam radila? Koga bi mogli da... Vidite ovog! Je li ovo fake? Je li ovo fake profil? Ovo nije fake profil? Sladak dečko skroz. Kaže, ne pije, ne puši, trenira svaki dan. Ovo mi ćemo damo zvezdicu. Znači, bukvalno ono ekstra. Evo neki fudbaler. Ovo je futbaler. Ja futbalere kao prozivam, u stvari volim futbalere. Filip, 21. Filipu se ne vidi faca. Evo i Filip like. Filip jaše konje. Super zanimljivo. Top picks. Zašto meni ni... Ne! Vidi, vidi! Je Luka živi u Srbiji? Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja. Girl. Luka Ilić. Sad ćemo da ga nađemo na Instagram. Luka Ilić. 12. Da, to je on. To ću da mu dam zvezdicu. Wow. Skip, neću mu komentarišat sliku. Evo neki surfer, ljudi moji, neki surfer. Kaže, by the way, I grew my hair out and now I look like... Ovo je fake, šta ovo, Dušan Vlahović? Znate šta je meni u glavi? Kao, zašto bi ovako neki lep lik imao Tinder? Kao, jel stvarno kao lep si? Znači, mora da si retardiran, čim ne možeš da smuvaš kao uživo...
Mislim, ja imam Tinder, ok, sad sam ga napravila. Ali, evo javi mi se Filip. Ali, jel moguće da kao ovako lep dečko kao ima Tinder jer kao ne može da uživo smuva neku devojku? Baš sam sad u rebusu. Nemanja, zašto su svi Nemanja? Evo, Nemanja, like. I sad ne mogu opet više. Ajde marš deda. Znači, platila sam, ajde, ko je ovo? Ne može. Sorry, ajde svima like, Veljko. Da. New match. Sa kim si se matchala? Ljudi, matchala sam se sa nekim. OMG. Kako se zoveš? Bukvalno piše ime, ja sam retardirana. Dobro, da vidimo šta kažu moji DM-ovi. Ooooo! Hi, girl! Do you wanna be my bestie? Slay, girl! Gde su ovi nokti? Slay, girl! Evo, javlja se lep momak, kaže Marko. Marko je 190. Fenomenalno. Toliko si lep. Pa ti si prelep. Zašto nisi smislio bolji upad? Ćao, čao. Ove naočare. Nešto sam pasivno agresivno, sve te svađu. Ovo li kaže, what? Do you wanna be my best friend? Šta ti nije jasno? Loš sam spelovala. Pa Elena, hahaha, koji baron? Hahaha, šta je smešno? Ne razumem. Čekaj, kako Pavle baš izgleda? Ovo je Pavle, da, Pavle ima 19 godina. Pa dobro, što meni piše? Što sluša? Love yours, J. Cole. Jel ono ima obrijene noge? Dobro. U tome je tajna. To samo lepe osobe dobijaju, u tome je tajna. Šta kaže Pavle, haha si luda, aj daj insta lebati. Od ovih muškaraca nema vajde, tako sam ja odlučila da se ja javljam. Znači, moram preuzeti inicijativu. Evo ovom dečku sam napisala što te mama rodila tako lepog. Opa, piše. Ivan i ja smo se mečovali. Ivane. Ovo je onako veoma upečatljivo, razumete, kao... On će sada da se zapita šta ja hoću od njega i onda će morati da mi odgovori. Ivane, razumete? Ukapirali ste. Dragorad. Ja vidim da ti nisi normalan. Nisam ni ja. Mislim da treba da se družimo. Milan. Šta kaže Milan? Milan je fudbaler. I njega ćemo pitati, Milane, da li... Da li ga pitam da li brije ili depilira noge ili da ga pitam da li on to igra za Juventus? To igraš za Juventus. Da budem kao direktna i budem u fazonu, hoćeš na kafu? Na facu? O, druže, e, šta kaže Veljko? Ja sam pisala Veljku, OMG, mečovali smo se, kako se zoveš? Mislim, piše se zove Veljko, ali eto. Kaže on, kao što vidiš Veljko. Kao što vidiš Veljko, a ti si Elena. Ja kažem, da, tako je, apsolutno tačno, moja simpatija se zove Veljko. Kaže, hahaha, što se javljaš meni ako imaš simpatiju? Jer me on neće ni u drugom životu. Hahaha, ej, javi ga, možete ovaj Veljko hoće, ko zna? I'm a smooth dude, kakav bog.
Veljko je bog. Javljam se, lepa devojko, imaš mačku kako se zove, ja mnogo volim mačke. A ja sam malo histerična, razumete? Imaš mačku kako se zove, ja mnogo volim mačke, razumete? Kao budem, ono, energična. Kaže, Bobi od Bobić Zlobić. Uf, ali te neće voleti sigurno. Ništa lično, ne voli ženski rod, ne znam iz kog razloga. Mene će voleti. Ja volim mačke. Najviše na svetu. Imam i ja mačku. Bože, ja kao da sam retardirana. Ja sam pisala Kristijanu, što te mama rodila tako lepog? Kristijan kaže, možemo je pitati zajedno. Uuu, slej. Wow, nikad nisam dobila ovaj kao respond. Što te mama, mislim, nikad nisam ni rekla što te mama rodila tako lepog, ali ono. Možemo pitati zajedno. Ne možemo. Imam dečka. WTF. Ja sam pitala Marka, jel briješ ili depiliraš noge? Kažem nešto, ja kažem ne laži futbaler si, kaže pa nisi ti tako ozbiljan futbaler još, blablabla. Polako, korak po korak, da u pravu si, izvini moja greška, samo sam se zaljubila. Ma opušteno bre, e pa sad, to baš ne znam je li istina. Što, kako nije, pričamo 5 minuta. Sad je već 10 min. Razmenili smo 3 poruke, kažem dečka. Filip je pobedio. Filip je apsolutni pobednik. Pitala sam Filipa, kaže Filip, ča ča, jel su te bele naočare od tvoje devojke? Zašto imaš devojku, imaš Tinder? Ha ha ha, od neke devojke jesu, ali ne od moje. Na nekom festivalu se slikao davno. Ja kažem, to je bukvalno sigurno tvoja devojka. Kažem, ha ha ha, btf, nije bukvalno i sigurno moja devojka, ha ha ha. Ja kažem, jesi 100% siguran? Kažem, da, 100% siguran. Filip mečuje moj energy. Filip piše u caps locku. Jel hoćeš na kafu sada? Okej, što imaš Tinder onda? Jer ga varam. Sa lepim momcima. Ljudi moji, Matija kaže, ko voli da putuje, neka mi baci like da putujemo zajedno. Oćemo na ćevape. Još, što ja volim ćevape. A Matija sladak, a Matija sladak, hajde bacimo like. Aljoša, ne. Lazar, ne. Ne. A ispada da ja stvarno tražim dečka, zato što... Šta je ovo? Ne. Ne. Neki košarkaš. Ne, ne. Ovo je neki anime boj, ne hvala. Sad ćemo da vidimo šta se dešava u mojim porukama i završavam ovaj video, pošto ja više ne mogu da se dopisam s ovim muškarcima, postajem glupa. Kaže Aleksandar, nisam kafa, ali bi se budio sa tobom svako jutro. Girl, bukvalno užas. Ja kažem, pričamo 5 minuta, ja kažem, sad je već 10 minuta kako pričamo. Kažem, gledaj što pazi vrijeme, haha. Logično, malutka si bre, preslatka. A vidite, Marko, Marko je sladak. Marko je dobar. Marko je fin. Borisu sam se javila, rekla sam, Borise, ti si meni presladak. On je rekao, i ti si, sve najbolje. Kristijan je pitao, svaka ti čast, jel te on vara? Ne, on me vodi na putovanja. I kupuje torbe, Gucci i tako to. Pitala sam Ilija, jel si iz Crne Gore? Kaže, haha, nisam, ja sam sad uništio šanse. Jesi. U redu. To je to, ja zaista više ne mogu ovo da radim. Jako je iscrpljuće, tako da obavezno lajkujte ovaj video jer su mi umrle. Umrlo mi je mnogo moždanih ćelija dok sam snimila ovo. Tako da obavezno lajkujte ovaj video ako vam se svidio, zapratite me na Instagramu. Jako sam retardirane stvari pisala i izvinjam se ovim momcima ako gledaju ovaj video. Volim vas sve puno, hvala na gledanju i ćao!